E, dobar dan, Isidora i Pap sa vama. Pa, dobar dan, ljudi. 29. junije, četvrtak, i čast nam imamo divnu gosta, imamo još jednu personu, jednog Čekaj, cara u ekipi. Mogu samo pitam, pa Ajde. Gde si? Pa gde si? Noći. Evo stigo bebo. Hvala na pozivu, pozdrav za sve slušalce, gledalce. Da, Igor Nući, Igor Panić Nući, kako reper, treper, muzičar. E, to se svi nešto kompleksiraju, kao da jesu reperi, evo ja sam prvi reper koji će kaže nisam reper. Tako je, bre, idemo. Banalno mi je kao to žanrovski da se ja sad deklarišem u 2023. Bravo. To je to što kažeš, a čekaj, ime ti je Igor. Da. Igor Panić, nekako uopšte ne vezujem tvoje ime i prezime za tebe kad te vidim, u stvari ti baš dobro stoje ime Igor, ali nekako kada artist ima svoje ime Nući, kao ti što imaš, totalno zaboravimo kako se on zove i preziva. Čekaj sekund. Mislim da te muvam, bre. Mislim da joj se sviđaš. Pa nemoj sad ću da pocrveni, mislim morao javno tako. Toliko, ono, ja imam nekako tu naviku da i dalje kad se upoznaje s nekim, ja kažem Igor, i to me kao podsjeća kako se stvarno zovem, jer mi svi kao zovu Nući. Pa da. Jer je, kao ja sam bio Nući pre ovog svima poznatog Nućija, kao to je negde tamo u srednjoj školi krenulo kad je drugar. Imali smo tog jednog istorija, da. Koji ne mora da znate tog čovjeka da bi shvatili kako je Panić na prvi Nući, tako da. Šta se dešava? Bio je Music Week, prošao je veliki festival na Ušću. Nući je dobio nagradu od Hit FM-a i od publike, u stvari publika je glasala na sajtu. Hit godine za pesmu Automati. Lepo, a? Jeste lepo, dobra pesma. Kako lepo je prošlo, kako se tebi čini? Ja sam za tu pesmu bio skeptičan dok sam je pravio, iskreno da budem. Nisam kao očekivao da će to da napravi sad neki... Onako, baš sam bio na tankom ledu u mojoj glavi što se te pesme tiče. Da. I kako se zove, i ne znam to na Music Weeku kada je bila dodela te nagrade, ne znam, ja kad nastupam, ja uđem u neki svoj ono svet. Ja sam sišao s bine i krenuo da silazim iz nove stepenice i ljudi me zovu kao, vrati se, ljudi, da ja se vratim, završio sam nastup, šta ću, ma vrati se, veruj mi, ja izlazim, izlazite vas dvoje, izgovarate Nući Automati, ja sam bio u neverici, tako da onaj govor je stvarno iskreno, ono, nisam uopšte očekivao to. E pa čekaj, ovaj, kad si rekao da smo izašli nas dvoje, kako smo ti izgledali sad nas dvoje, pa, mislim, ajde reci. Ne, bio sam znao šta se sad dešava, aha, dobro, nagrada, kao, i dalje moj mozak nije shvatio da su mi oni rekli da ostanem, jer ću ja da dobijem nagradu, onda kad ste izgovorili, bilo je... Lepo, svaka čast, čestito. Hvala svima koji su glasili, hvala vama, hvala. Bravo. To, kako to lepo. Ovaj. Šta se još dešava? Pozvali smo te još jednim povodom. Premijera je bila skoro pesme sa Severinom. Znači, snimio da, si sa Severinom pesmu. Čak si snimio i video sa Severinom. Ovaj, svaka ti čast. Da, mislim, spot. Ja bih voleo, stvarno, mislim da ti mnogi zavide što si snimio. Spot. Ne, ono je stvarno, eto, i ono, i upoznali smo se, stvarno je saradnje išlo onako glatko, bez kao ikakvih nekih problema. Ona je ono stvarno car veliki, toliki profesionalac da kao eto, yes. Drago mi je što sam upoznao, što smo radili, možda radimo i još jednu pesmu, vidjet ćemo. Idemo! Ali eto, metak je izašao, da, i tek je izašao prošle dan, ajde vidjet ćemo to kad se malo zavrti. A taman sam htjela da te pitam što posle Severine ide. Severina, opet. Čoveče, znaš, sigurno ti svi zavide i kao Severina opet, znači dupla Severina sledi. Pa ima, to. Dobro, bit će sigurno nekih dueta ovde na našoj sceni, ja idem sad, evo, za 3-4 dana idem u Beč, po Frankfurtu, u tamo neke muzičke studije, pa ćemo vidimo da možemo tamo napravimo neke dogovore koji su načeti s tim nekim nemačkim izvođačima, tako da to bi možda moglo da bude neki logičan sledeći ono to. Pa lepo. Ja, lepo. Dobro, tek se zagrevamo, svašta ćemo nešto te pitamo i ovaj, pustit ćemo naravno i premijerno na radiju pesmu sa Severinom, Metak, bit će i spot na MTS Kablovskoj, 190 Karan, Goran Karan sam rekao, pomenuli smo i Karana. Dobro, za početak, Automati, pesma koja je hit godine i malo da čujemo, da odmorimo, svašta smo nešto spremili, može? Ajmo. Uf, šta se desilo, a? Nući Automati, Nući je sa nama u studiju, brutalna pesma, yes. ne znam šta da kažem drugačije. Volim je, bio sam skeptičan, sad još više volim posle nagrade. Znači, naslov šokantno, Nući izjavio ljubav pesmi. Romantika na delu. Volim je. E, ovako, Igor Panić Nući, od sad ćete zvati samo Nući. Dakle, imamo neke rubrike za tebe, pošto imaš pesmu Uđi na van.
tako se zove, svi sad uđi na WhatsApp za one koji ne znaju šta je va, uđi na va i rešili smo da uđemo u tvoj va. Jako čudno to zvuči dok izgovaram, ali ovako, gledaj. Prvo pitanje se dobro ćeš da postaviš naše rubrike Uđi na va. Hoću, da li si spreman i da li smeš? Ima li neki heartbeat ovde? Ajde da nam uđeš, znači poslednja poruka sa WhatsAppa. Prva koja ti izađe. Bukvalno mi dođe ostaje neku tenziju. Evo, da, stvarno tenzija, ja se plašim. Da ne bude. Možeš i da okreneš ka kameri što se mene tiče. Ajde, mogu ja da proveram. Samo ti reci. Čekaj, ne bi dokle u kakaveri. Daj da proverim, ajde. Nije, evo, posljednja poruka je Mirko, moj DJ. Da, nego ova B ekipa je gotova. To je B ekipa serije u Klinču koju radimo. Ja sam danas trebao da imam snimanje, otkazano je. Kako ide serija Klinč, to? Pa dobro, ne znam, evo, treća sezona. Vojaž ima dosta više angažmana od mene. Ja sam nekako, dosta je to pogodno za prvu ulogu da glumim sebe, kao ja sam Nući, znaš, nemam... Dobro ti je išlo. Tako da je kao, za sad je okej, kao, znaš, yes. Nisam imao nikad neke glumačke ambicije, ali okej. Ja ni to ne bi mogao da odglumim sebe. Očekivali smo nešto malo više sosi, ali, poslovno. Idemo dalje sa našom rubrikom Uđi na va. Nući, posljednje što si tražio na Google. Znači, telefon mu ne izbija iz ruke, upozorno, šta mi radite, čovječ? Ajmo dalje. Vremenska prognoza. E, to, lažu. Šta god si tražio, lažu. Znači... Vremenska prognoza, translate, to se ne sjećam zašta. Ljubuški. Ljubuški, šta je Ljubuški? Gde je sahranjen Tito? To znam da je sahranjen. Ne znam da je sahranjen, nego... Neki mim mi je trebalo, to mi je trebalo kuća cveća, screenshot. Gde je sahranjen Tito, top. Ali, dobro si mi uvrtiru dao, zato što mi imamo još jedno pitanje za Uđi na va. Rekao si da si imao screenshot. Posljednji screenshot, druže. Ajde, te vidimo, to je ti status. Ja, šta mi je poslala, druže, vidi ovu poruku, ga? Da, sakamo. Da. A, spisak nastupa. Samo da okreni da vidim kako izgleda. Ali tu imam i neke povjerljive informacije. Ajde, dalje. Recimo, drugi screenshot. Šta kaže? Beč Zadar. Pa lepo. Lako. Strogo poslovno. Duži čovjek, bre, vidi ozbiljan čovjek. Vidiš ti ozbiljan čovjek, ja mislila sad će bude neka devojčica. Verujte mi, samo imate, mislim, vi vjerojatno nemate sreće, ja imam sreće, da nije nešto drugo. Pa čim nismo naučio čega, ali nemamo sreće, ali dobro, ajde. Hoćemo, ima još dve, tri za ovo Uđi na va, da budemo malo brži. Ajde, poslednje što si slušao na YouTube-u, da nam kažeš. Pa sad kad sam dolazio u kolima, ali ne znam, da, Grša Mama Mia. Grša Mama Mia? Da, Grša. Ja nisam čuo, eto, to je shoutout. Da, shoutout za Gršu, on se sad, onako, koliko sam primetio, onako baš dobro probije u Hrvatskoj, tako da, dobra pesma je u Grša Mama Mia. Top, lepo. Šta ima ovo? Posljednja poruga sa Vojažom. Posljednja poruga sa Vojažom. Vodu, dajte vodu. Polivaj ga. Drži ga da ne padne. Ne si, ljubavi. Ček. Nešto smo da razbilje. Tamo mega hype pred koncert i on se mi je pustio glasovnu poruku na koju nije odgovorio, a nećem se nijak što sam napisao. Neće da pustiš glasovnu jer je voca, a nećemo. Nećemo toliko. Odlično si se snašao, svaka čast. Bravo, majke si test. Dobar si, ajde, pošto smo imali ovu rubriku Uđi na va, Nućeva pesma Uđi na va. Nastavljamo dalje. Do nekih 2-3 minuta prođe pesma, imamo svašta još nešto za tebe. 2-20. Da. Posvećeno svim devojkama koje se zovu Uđinava. Uđinava, da. Pozdrav za slušalcu u Japanu. Da. Ima sigurno neka Uđinava. Znaš, ovdje ima ono, Desi, Jelena, Danka, Uđinava. Naravno tako, kako drugačije. Dakle, kao što ste čuli, Nući sa vama na Hit FM radiju, Isidora i Pap... i Nući, jel te? Tu je da pustimo premijeru pesme, Severina, mislim radijsku premijeru sa Severinom. Tu je da ga malo propitamo, bacimo u neke ono zavrzlame kako vi molimo se igramo i da pitate vi vaše pitanja, šibnite neko pitanje na Viber 069-308-93-3087-646. Hoćemo, šta bi radije da se igramo malo, Nući? Možeš? Ajde. Dakle, pravila su jednostavna, šta bi radije, dva pojma, biraš i to je to. Malo objasniš zašto i to je to. Ajde. Nije ništa strašno, ne boli. Dakle, Isidora, izvolim. Ajde, postavit ću ti ja. Letovanje sa Jelenom Rozgom ili večera sa Severinom? Šta bi radije? Šta biraš? Kako ste podmukli. Pazi, letovanje traje. Mjeseci, po dva. Večera sa Severinom, pa pazi, ovo, to bi bilo, pošto Rozgu nisam upoznao, to bi bilo onako malo
avanturistički, ono, malo bi... A ti si čovjek, hvala Bogu, avanturista. Da. Ajde, ići ću shodno trenutnom raspoloženju, pa ću reći Severina večera. Lepo, lepo, lepo. Ne letveča. Lepo, čovjek ne voli letovanje, možda neko zimovanje, ali to nije bilo možda, pitanje. Možda da ovo snimam u nekom večernjem terminu, rekao bi Rozga letovanje. E, to je to, to je to. Idemo dalje, šta bi radije, trbušnjake Saše Kovačevića ili karijeru Željka Samardžića? Ja, boga mi, koliko kuborim s tom kilažom, daj mi, ne pitam koliko ste trbušnjake Saše Kovačevića. Totalno te razumem, to se vidi, ne mogu u kadar da stanem. Zato i radim na radiju, znaš. Ne, ja variram, ono, ma strašno, tako da sigurno pločite Saša Kovačević. Saša Kovačević, dobro, idemo dalje, šta bi radije, Isi? Da li bi radije dao devojci šifru telefona ili pin kartice? Šifru sefa, na primjer, ili tako nešto. Kartica ili telefon? Kartica. Što to, čoveče? Daj malo što. Pa ne, znaš kako, mislim, nemam... Dobro, dugo nisam bio u vezi, malo sam i zaboravio kako se treba ponašati. Kao i blokirana mi kartica. Kao. Da, ali kako se zove, nisam ja nikad, kao i kad sam bio u vezi, oni su uglavnom znali šifru, nemam ja kao taj problem, ali... Ne znam, nekako je telefon, mislim da je današnje vreme nekako toliko duboka intima, yes. Da, znaš, kao, da. Toliko stvari može... Ne znam, eto, gde je sahranjen Tito, imam screenshot, ono, sad ja moram objašnjavati, ono, ja slao drugaru, on... Dobro, niko nije čuo samo ovi par miliona što slušaju hite. Da, dobro, da te briga. Šta te briga? A ovako karticu, znaš... Da, dobro. Neko dobro. Lakše. Jasno. Dobro, sniženja su manje, će boleti. Je, bukvalno. Da, bukvalno. Šta bi radije, imamo posljednje pitanje, 10.000 evra. Ono, sad Isidora izvodi, ili ja po 5 Isidora izvadim po 5.000 evra, mada to ne za života nećemo skupiti, ili 100.000 novih pratilaca na Instagramu. Kao, da li da uzmem 10.000 evra i da dobijem 100.000 pratilaca? Da, znači, ovega, da izdominira. Koliko imaš pratilaca sam? 310.000, tipa. Čovječe. Šta? Ma ti, to za... Od svakog podinara? Opominju me da nisam mnogo aktivan, kao da bi to trebalo, samo što ja... Jer gledaš ko ti je lajkovo. Objaviš sliku kao da vidim koje se je lajkovo i kao 300.000. Puštamo, ostaćeš još malo kod nas, imamo neka pitanja od slušalaca. Premijerno, ljudi, pesma Metak, Severina i Nući, pa bukvalno hit, trending, gori i tek će da gori i kapiram i klubovi i ono. Da ja bih rekla da je ovo neki letnji hit, jel da? Da imamo šta ga Nući kaže. Tako zvuči, tako zvuči. Nek publika odredi. Ajde. To je to, premijerno, Severina i Nući, Metak na Hit FM radiju. Načuljite uši, načuljite Nući. Nema ni Zagreb. Opa! Veći duet je s tobom. Ovakve, idemo specijalno, znači fit snimamo, Papu VS Nući. Ne VS, fit Nući. Fit X. To je to, dakle, upravo smo čuli Severina i Nući, Metak, ulazi u glavu, pevljiva, dobra pesma, ako ti znači nešto nas dvoje. To da, bukvalo skromno mišljenje naše. Slušate svaki dan ovde suživu. Najveće hitove za cijelu Srbiju. Da. To je to. Dakle, Nući sa nama, imamo još jedna neka hit pitanja naša, imamo neko malo pitanja ljudi koji su slali. Brzinski ću, neću vam mnogo da je ono. Ovo je ono neki... Ma, vidit ćeš sad. Daj mi si ovakvu situaciju, moramo te ubacimo situaciju jednu. Aha. Dakle, Nući, neko ti nudi siguran hit. Znači, dođi, nemam pojma ko, siguran je hit, ali za uzvrat moraš da se odrekneš jedne svoje pesme. Koje bi se odrekao i zašto uđi na vak? Da, sad si ubacio u program ovo iz kulisa priča. Ove, da, moraz... evo, ko ne znam, meni se, ono, toliko me smorila i toliko nešto... Ne volim pesmu Uđi na vada, ne znam zašto, u početku mi je bila dobra, sad mi se kao ne sviđa, ali ona je... Jako, jako veliki hit, nju ne bi izmenjao, ne bi menjao, nema šanse. Ona me nekako izgradila, znaš, malo licemerno što ne volim, ali... Dobro, pošteno. Sve su pesme moja deca. Recimo, otprilike, bukvalno jeste, to je ta neka... Kakav cringe. Stavio, uzo bi, izbacio bi, recimo, postoji ta jedna moja pesma, za koju ja kažem da se uopšte nije ni desila, jer je ljudi... Ne prepoznaju i eto to... To je pesma Jugozapad, verovatno malo ljudi to zna, možda vi ni ne znate. Da, to je pesma koja je izašla za Južni vetar i ljudi je nisu doživjeli, ta pesma se nije desila bukvalno. Tako da nju ću vrlo rado da zamirim za neki hit. Eto, lepo, dobro, idemo dalje. Isi, hoćeš ti? Ajde, navedi nam tri poznate domaće ličnosti u koje si bio zaljubljen.
u nekom periodu, kao mali, kao tinejdžer, sad možda. Da. Nema ih tri, a? Evo ovako, ima, ne, ima kod nas je Ana Kokić. Top. Da. To sam, to i ona zna. Je... to i ona zna, ne znam zašto mi se ne javlja od tada kad sam je to rekao. Ja i pišem, ona više zna, ona baš zna svaki dan, ali ne javlja se. Ne, znači, kod nas je bila Ana Kokić, da kažem od nekih stranih javnih ličnosti. Ja ne mogu setim kako se ona zvala, iz High School Musicala, ona se Vanessa. Znam ko je Vanessa, ne Selena znam kako Gomez, se zove njena. Selena Gomez, Miley Cyrus. Ne, ona. Ne znam joj ime. Dobro, Vanessa iz High School Musicala, lepo stavno. I ona, nikad nisam znao da izgovorim ime, ne znam ni danas, ona Avril, onako... Avril Lavigne, ona. To. To, ona ima ljubav mog detinjstva. To je ono da... period kad sam kupao Bravo časopis. Da, imam kutiju Bravo časopis. Dobro, nećemo sada da se mečujemo. Ja ti kažem, misli, dobro, malo se loži. Ali, od početka muva Nućija, ljudi, ja nemam što vam kažem. U suštini, kada pitate Nućija šta ti je bitno kod devojke, on je sad, pošto sam čuo koje tri poznate ličnosti, on je bitno u fazonu da mogu da izgovorim ime i da znam kako se zove. Da, dobro, tu je onako kako pobedila. Da, ovo je to, je to. Idemo dalje. Hit pitanje, Isi, hoćeš ti ili ja? Ajde ti hit pitanje, da vidimo. Čiji telefon bi volao da imaš u imeniku? Čiji telefon bi volao da imaš u imeniku? Da, koje je desi, brate, što je? Moj! Čiji telefon? Pa što ti glupo reci moj? Pa tvoj, eto, njen. E, ovo će i seći iz programa i svaki dan će mi puštati. Sad, da. Znači, uništio si mi kraj. Ispirat ćemo u mozak sad. Dobro, ovo ćemo dalje. Lepo. Idemo. Ne bih vam i ovo, daj još. Ajde, daj još, idemo. To je to, hoći ti isi. Hoću, ajde, kada bi dobio sedmicu na lotovu, šta bi kupio? Šta i dalje ne bi kupio? A šta i dalje ne bi kupio? To je pitanje. Okej. Okay. Da se zbunila, se rekao si da bi volao njen telefon da imaš, onda se ona zbunila. Sa srcem je kuca. Da. O. Čekaj, ovdje moram intelekt da uključim. Šta da, ne, da imaš, ne bi kupio? Imaš one stvari, imaš one stvari koje kao, brate, ko ovo može da nosi? Šta ovo, kako možeš ovo da obučeš? Zašto će ti ovo, zašto ti ovo služi? To je taj faza. Da, znači nikad ne bi kupio... Ja bih rekao brda stvari, ali naradio sam i onda ja ne smem. Auto multiplu, ono. Ja ne znam šta je to? To je Ivan Bosilčić. To. Sve mi je jasno, znam. To je auto Ivan Bosilčić. Ništa protiv Ivana, samo mi je taj auto najružnije nešto što... Top. Ide asfaltom ovom planetu. Top. E, top. Imamo sad neke pitanja od slušalaca, time ćemo i da završimo ovo gostovanje. Dakle, sa kim bi volio da snimiš duet, pošto ovaj, sa Severinom si odličan, tako kažu. Mislim, to i jas tako, nego tako kažu u poruci. Pa evo nešto, ovo nešto što imam u planu sad za budućnost, što se tiče naših, nekako mislim da sam sve uradio što sam otprilike hteo. Sad više gledam ono da je dobra pesma, nemam sad kao nekoga, znaš. A znači morao bi da razmišljaš da ono zamaštam i da kažem ono tipa Post Malone, razumiješ? Da, kakav. Bad Bunny. A od kad poznaš Vojaža? To je isto pitanje sa Instagrama. Vojaža od 2018. godine, ja mislim. Pa dugo, pet godina. Dobro. Kako ste se upoznali? Njega je u studio dovela Anđela Kobrica Dobrica naša iz Zeda. Ona ga je dovela, koju imam je od jednog drugara, kače na Instagram kako svira gitaru, kao ima 9000 pratilaca, kao top je. I eto, došao je i tako smo se upoznali. Pa fino. Da li si Vojaža koji je pored mora svira Krivo je more? Znaš, ono kao ti... Dobro, on je tad imao koliko? 17 godina je. Ne, svaka čast, respekt. Da. I ajde još jedno pitanje, mnogo pitanja je stiglo, mi smo izdvojili te neke, jer ne možemo baš ono, 3 sata da pričamo. Kako zamišljaš idealnu devojku? Mislim da je 200 devojaka to poslalo i Sidora 5-6 poruka, isto ne, isti ti. Odgovori, znači, ako smeš. Da je plava, pozitivna i da radi na Hit FM-u. Snimio, da, gotovo. Nemojte biti ljubomorne, molim vas, dođite, možete se zaposliti kod nas. Bukvalno, Nući, mnogo ti hvala, divan si, nadam se da ćeš ono izbaciti brda još ovakvih hitova i da ćemo se slušati na Hit FM radiju, hoćemo sigurno, najavio si da možda postoji mogućnost i za drugu pesmu sa Severinom. Jeste, ta pesma nekako više moja. Da, ti si više učestvovao. Da.
više sam ja sam kao više u kreativi tu nego u metku, ali vidjet ćemo da o to potom. Lep, da dobro. Se ovo zavrti, pa ćemo da vidimo šta ćemo. Nastupi Ludnica, dođite, kreće, pratite leto, tamo. Od da. Septembra, od nova muzika i to je to. To je to. Hvala ti puno, divan si bio, nadam se da je tebi bilo okej. Okay. Odlično, odlično. Žao mi što nije duže trajalo. Top. Aj, sad će da ostati. Dođi ću opet. Dođi opet, dajde dođi ću opet. Hvala ti puno, hvala još jednom. Vi ostanite u Hit FM radio i eto, slušamo Nućio, slušamo Lajčki, to je za celu Srbiju.